nauczony. Ovdje se vredi popeti. Idemo dalje. Sve snimam aparatom i sad dok ga nakačim da mi ne spadne. Prođe vreme. Veter je ekstremno jak i bilo bi dobro da sam poneo nešto čime bi se vezao. Ovo što vetar pravi na vodi, ali ne znam da li će to se vidjeti na snimku.